Brate, ne prijavu. Ja bi ovo prijavila. Ali su pravo. Došlo ako ne prijavi, Nije lepo. Pa što nisi zaslužio? Može bude ono... Uroše! Šta je ovo, bato? Šta je ovo? Dario, ti kaži. Majka, proti tebe nema ništa, ja te neću napadati u smislu. Nemoj se bijete. Ma ne. Bio mi dečko tamo u izolaciji sam, pa sam se zabrinuo, ono... Što si razio izolaciju? Pa dole u izolaciji sam ja, ovo ispanska čuvenda. A jeste. Klošar jedni. I eto bio neki dečko tu sam se zaboravio stresa ko je, kao baš je frka napaliti ženu, ja ono... Ma jok, zezo se, Zezo me. I tamo sam došao, mi se nakazio mala. Došao si, a ti se nikako ovde malo na moj celulit. Ne, stvarno nije lepo da ti objasnim. A tamo te čeka kačavenda, to ti je. Na moj celulit, malo vi da žene, došao mi, kaže, neki mali, kaže, došao mi neki mali. Vi žene, kad vam neko to radi, to je silovanje. A može i muško da siluje. Smo si se nervirali. Realno, nije lepo, znaš, nije fair. Ali da nastavljamo sutra. Ne, ma neću, boli me kur, kao tužim krinku. Ali reci. Evo, može da piše tužbu. Šta je stranopravnošću? Što se mene tiče, može da piše tužbu za zlostavljanje Milici. Kako se preziva? Nešto na B. Pa ne znam ti, ne znaš ko sam ja. Milica, da li Veselinović, Veselić, nešto tako. Kako se preziva? Evo, prijatelju, možeš da joj pišeš tužbu. Prva tužba iz realitija za zlostavljanje Darija. Tužbu za pušenje kurca dok budeš za zlostavljanje. Toliko o tome. Ahmed vidići imaju sve snimke. Ajmo smog dati. Ja samo kažem, ako smo kod Nisam zaštavao te da pušenje... Jesi vidjelo? Vidjelo se, izvinjam se. Evo, vraći se, strašno. Joj, žene. Tako je. Obratila sam se advokate, rekla sam da podnese tužbu za zlostavljanje. Kad sam rekao žene, nisam mislio na tebe. Tako je. Najbolji advokat Beograda je moj dobar prijatelj Dario. Za tvoju informaciju i prati apsolutno sve. Jeste, nema pametija posla. A medvedići snimaju, šta da radim? Sve kao i uvek. Sljedeći put kad budeš ušao u reality, moraš malo da pogledaš. Dalje. A ti odlično znaš ko su. Kako da ne, brat? Družimo se. Šteta što kasnimo 4 minuta, pa ne znam šta će da ti se prikaže u toj tužbi.